Gospodine Milovanoviću, ne bih da razgovor počnem onom floskulom da više nemate pravo na poraz i tako dalje. Košarka je deo života, tako da na sve se ima pravo i na sve se nema pravo, tako da ne želim da na takav način opterećujem ni vas, ni vaše košarkaš. Ali ono što je jasno, to je da se u subotu igra veoma značajna utakmica, sad već u borbi za opstanak. Vi ste mi u jednoj najavi rekli, ako izgubimo, borit ćemo se za opstanak. Ja očekujem da se nećemo, da nećemo biti u situaciji da preti opasnost, ali moramo da igramo. Tako je, nama je u subotu jedna u nizu važnih utakmica, ta naša borba za opstanak podrazumeva jednu predrečenicu da plasmanom u play-off obezbeđujemo opstanak odmah, tako da ne mora, mislim, drugi deo prvenstva, onda nema težinu po pitanju opstanka, a ulaskom u play-out krećemo u borbu za opstanak, mi verujemo da možemo ući u play-off, imamo još pet utakmica do kraja, po nekim realnim procenama tri pobede iz narednih pet utakmica do kraja prvog dela prvenstva bi bilo dovoljno za ulazak u play-off, ali nama kalkulacija odavno ne znači ništa, tako da pokušavamo da to rešimo već u subotu. Igramo kući protiv ekipe koje smo dobili u prvom delu prvenstva kod njih u Beogradu, tako da 111-97, da, čini mi bilo se. je u produžetku, bilo je simpatično, dramatična utakmica, ali je utakmica koja nam je na najveći broj poena, doduše isto produžetak, ali je pokazalo da mi možemo da igramo sa njima. Ekipa Slonesa je ekipa koja gaji playoff ambicije na neki način kao i mi i kao i što je i do sadašnji tok prvenstva pokazalo, svakoga može da dobije, tako da jedna pobjeda puno znači, pogotovo na domaćem terenu. Znate šta sam prateći ovo prvenstvo video, da su se u hodu skoro sve ekipe pojačavale. To se videlo i po rezultatima. Neki su od starta napravili veoma jak roster. Tu recimo Radnik Surdulica koji je sve iznenadio. Drugi su se tokom prvenstva. Kod nas je međutim bilo obrnuto. Pa dobro, situacija je takva kakva je, kako kaže, za prosutim mlekom ne vredi plakati. Mi pokušavamo opet jubilarno u skladu sa našim mogućnostima. Imamo ambicije pobedničke, pokušavamo da stabilizujemo. Nova uprava radi na stabilizaciji kluba, na rešavanju prethodnih obaveza i svega što je bilo u ranijem periodu. Mi još uvek, ne još uvek, nego mi ćemo rezultatski to izneti. U igri smo, čak smo u igri i za najviši plasman, tako da nismo u prilici da se pojačamo. Imali smo adekvatno, možda, ali pokušavamo da nađemo pravo rešenje. Očekujemo našeg bivšeg igrača Gašića, već duže to traje, ali je on neko ko bi se brzo uklopio i eto, prvi put sada i javno pričamo na tu temu. Očekujemo ga naredne nedelje, trebalo je to nešto i ranije da bude, ali neki tehnički problemi sa njegovim trenutnim klubom nam prave probleme, inače sve ostalo bi bilo okej. Još jednog igrača ćemo kooptirati u sastav, naredna nedelja nam je jako bitna. Ovu nedelju ćemo igrati ovako kako je. Ono što mogu da kažem da je klub raskinuo ugovor sporazumno sa Lukom Miladinovićem, tako da ova subota je prilika za mlade igrače. Još jednom oni dobijaju priliku, ali morat će da to još, kako bih rekao, pokažu na jednom višem nivou. Čitave sezone pokušavamo da ih razigramo, imamo veru u to da mogu da urade nešto kvalitetno, dobro je za sebe i za klub. Dobro, i vama i meni je potpuno jasno da mladi igrači u ovom trenutku ne mogu da iznesu teret. Dobro je da dobiju minutažu, vi im to dajete, međutim, zna se ko može, sam vas razumeo i nekako više zapomažem, ako mogu tako da kažem, nego vi da se, ako neko hoće ozbiljan tim i ozbiljan klub, on mora da odvoji novac, da od starta se zna koga ima, koga nema, da bi se ozbiljno nadmetalo. Tako je, vi ste u materiji, mi radimo na jednom
profesionalnom nivou imamo to što imamo. Imamo podršku, kažem, trenutno je konsolidacija, kao što znate, i svuda se dešava. Ozbiljne ekipe rade to na početku i tokom pripremnog perioda mi ovaj put nismo uspjeli, ali ne znači da se predajemo, hoćemo da budemo bolji i ubeđen sam da ćemo uspjeti da iznesemo ovo na najbolji mogući način. Vi znate kako izgleda liga, kako se prenose bodovi, šta se radi, tako da mi nemamo tu nekih, kako bih rekao, nemamo nijedan poraz koji nam dodatno otežava. Žitko smo pobedili tamo, izgubili ovde, ako prođemo i oni, imamo 1-1, Bore Zemun smo dobili tamo, ovde, oni nas tamo, opet 1-1. Tako da je još uvijek sve otvoreno, eventualna pobjeda u subotu nad Slodisom, ako bi oni prošli, bi nama donela 2-0, što bi bilo jako dobro. Tako da još uvijek je sve otvoreno, uporedit ćemo se tek kad dođe pravo vreme. Da. 10 je i nešto kad razgovaramo, vi ćete za koji minut imati sa igračima, radit ćete scouting. Pretpostavljam da ekipu 110 znate, a verujem da se i oni pojačavali. Kako da ne, i oni su menjali deo ekipe, to je ekipa na nivou... Bivši KLS. A je, i to je ekipa koja je, da kažemo, na neki način projektovana za viši rang. Da. Slabije su startovali, umeđu vremenu su dohvatili ritam, tako da bit će to ozbiljna utakmica. Ja bih pozvao još jednom navijače da vam se pridruže. Sad je bitno. Tako je, baš je bitno. Još ovaj, naredna nedelja i gostujemo, sledeće smo 24. igramo kući i to je opet protiv beogradske ekipe OKK Beka. Mislim da u ove naredne tri utakmice možemo puno toga da uvedemo u neku normalu koja nama, za nas normalu koja nama. Vuk Mladenović je otišao, svi su spremni, drugi. Tu su, ekipa je tu, imamo 5 mladih igrača, bit će zanimljivo u subotu, treba će nas početi. Neko je sa srećom, ne mogu drugo ništa kaži. Hvala puno, bit će dobro.